Veliki šef prvi put se oglasio ovog jutra pismom za zadrugare, a ovo nedeljni vođa, Fran Pujas, pročitao je saopštenje pred svima. Veliki šef je poslao opomenu Franu, ali i svakom narednom vođi oko čitanja pisma, da će od sledećeg puta biti svako kažnjen ko ne ispoštuje pravila čitanja pisma. Poznato je da se pismo čita tek kada se svi zadrugari okupe za crnim stolom i da je to najbitnije da se odradi, a ne da se nekome daje reč pre nego što se pročita pismo. Nisam znao, neće se ponoviti. Oprostite, rekao je Fran Pujas.